Ostavši bez majke po rođenju, Oliver Twist svoje rano detinjstvo provodi u hladnom i mračnom sirotištu gde život nijednog deteta nije bio dovoljno dobar. Malo ljubavi, nedovoljno hrane i nedostatak sreće bili su svakidašnjica ovog dečaka. Sticajem nesrećnih okolnosti postaje šegrt pogrebnika gde nailazi na niz iskušenja. Oliver odlučuje da pobegne za boljim sutra, kojem se nada u Londonu. Pozvao bi deca da dođe da gledaju zato što je taj dečak toliko hrabar da bi svi trebali se ugledaju na njega. Previše je zanimljiva predstava, svaka preporuka od mene. Predstava Oliver Twist u pozorištu Boško Buhan, dramatizacija istoimenog romana Charlesa Dickensa. U ovom pozorištu ova predstava igrana je u dve verzije, u režijama Bojana Stupice i Nebojše Bradića, a treću verziju koja je ovog puta obnovljena jer je izvođena pre 6 godina u režiji Milana Karadžića. Svi elementi su se sklopili, Milan Karadžić, reditelj, svih nas je izvukao stvarno najbolje, kompozitorka Irena Popović, kostimografkinja Dragica Lušević, scenograf Boris Maksimović, Nebojša Gromilić, koji je radio scenski pokret, svi glumci su napravili fantastične uloge, tako da jedno onako kompletno delo. Moja uloga je specifična zato što se ne nalazi u romanu Charlesa Dickensa, nego je naša draga Milena De Polo, dramatur, kada je dramatizovala komad za pozorište. Ona je prosto ubacila jedan lik koji će čisto da vodi priču, da se kroz čitave scene eto tako pominje, da on priča jednostavno priču, posto, znate kako, u sat i po vremena ne može sigurno da stane ceo Dickensov roman, a da bude ovako ispričan i pokazan kakav jeste. Tako da je moja uloga tu, pa jedan showman mogu reći, koji čisto priča priču od početka do kraja, i priča, eto, život Olivera Twista. Ono što ovu priču o teškom odrastanju čini posebnom, jeste što većina glumačke postave čine deca. Njihovim prisustvom mlađa publika ima priliku da se poistoveti sa svim ulogama i doživi svakog lika na drugačiji način. Predstavu bi preporučio deci, pošto ima dosta pouka. Kako ko gleda na predstavu, naći će neku pouku. Za decu je, na primer, pouka da to nije bitno da li je neko bogatiji ili siromašniji i da svaki život vredi isto. Betty je jedna devojčica koja je najlepša u bandi i koja je mnogo je pokretljiva i ona stalno se penje negde i tako da kažem, nekako nju svi vole. Predstava treba da pokaže deci koliko je važno da cene srećno detinjstvo, a starijoj publici da imaju malo više razumevanja za decu, njihove potrebe i razmišljanja. Prosto se bavi pitanjima deteta. Prosto mi u Oliveru Twistu vidimo jednu drugu stranu te dece, da nije život dece bio uvek tako eto čaroban i divan i poletan, da postoje deca koji su kao neki mali razbojnici, postoje deca koji su bez roditelja, postoje deca koji isto tako moraju da se bore u životu, moraju da izgrade sebe. I ovo je jedna priča prosto o sudbini jednog dečaka koji je mnogo dobar, kome se svašta nešto dešava u životu, koji ostaje bez majke, na rođenju, mama mu umire, i on prosto čitav život od siroti doma do kasnije srećnog završetka, on prolazi razne neke situacije, priče i isplivava i nekako cela poruka je da ima dobrih ljudi, da čovek kakav god da mu je život možda na početku dat, da treba da se trudi da bude što bolji, da se bori i verujem ko čini dobro, dobrom će da se vrati, što jeste slučaj i o svom predstavom. Kao što i život ume da bude i smešan i tužan i neke čak tužne situacije vrlo lako mogu da prerastu u smešne situacije, tako i ova predstava ima svoje trenutke kada je i duhovita i razigrana i vesela, ali postoje momenti u ovoj predstavi koji su vrlo dirljivi i onako vrlo tužni. Mislim da je bitna zato što je jedna kao prava stara bajka. Mislim da se vratilo neko staro pozorište u onom pravom punom sjaju. I posle 2 veka od nastanka ove priče, deca mogu da shvate njene skrivene poruke, koje im mogu biti veoma korisne. A možda će se nakon izlaska iz sale neko od njih odvažiti da pročita i sam roman.